Počela je sezona slava u Srbiji. Aranđelovčani vrlo dobro znaju gde se mogu pripremiti za svoju slavu, gde mogu nabaviti sve ono što im je neophodno. Znamo da su Fortuna marketi ti u kojima možemo da uđemo i da završimo kupovinu od početka do kraja. Kakva je snabdevenost, šta se ovih dana najviše traži, razgovaramo sa Katarinom Aleksić, Komercijom. Tako je, znamo da kažemo da je sezona slava uveliko počela, da kažemo pred kraj oktobra, kada smo imali dve, da kažemo, malo veće slave, Svetu Petku i Svetu Luku, koji je bio, da kažemo izuzetno velika slava u našem gradu. Što se tiče ovih predstojećih slave, ponuda je zaista potpuna, da kažemo da je potrošačima sve što mogu pronaći, odnosno sve što im je neophodno za pripremu slave mogu pronaći u našim objektima. Mi smo naravno pripremili akcijske cene, pripremili smo našu veliku akciju koja je počela 10. novembra i traje do 28. novembra, gde oni zaista na jednom mestu i u jednoj kupovini mogu obaviti, odnosno pronaći sve što im je neophodno. Što se tiče, da kažemo, sutrašnje slava nam je prva u nizu koja će biti posna slava i naravno izdvojila bih cenu šara koja je 699,90. Za tu slavu su se naši potrošači već pripremili, odnosno u danima vikendim obavljali veću kupovinu kada su bili, da kažemo, i ti malo neradni dani pred ovaj praznik koji je iza nas. Što se tiče, da kažemo, ovih drugih većih slava, Sveti Aranđeo i druge, imamo naravno preko ponude delikatesa, mlečnih proizvoda, zatim sve za pripremu torti i kolača. Takođe, izdvojila bih da je u našim objektima mogu kupiti i naše Fortuna domaće kolače, pripremljene po zaista domaćoj recepturi, po ceni od 1299,90 kg. Takođe, dogovoru sa poslastičarima, to može biti izbor kolača koji naši potrošači, da kažemo, žele i akcentuju, ili, da kažemo, neki naš standardni mix koji imamo, i to se naravno mogu informisati u svim našim objektima, a takođe za sve ostale, da kažemo, slave koje će biti u decembru, koje će biti posne, naravno da će ponuda tog posnog asortimana biti dosta jača i povoljnije, naravno koliko je to u mogućnosti, i naravno ćemo se truditi da sve što je aktualno od nekih predstojećih događaja ispratimo sa kvalitetnom ponudom, atraktivnim cenama i naravno da naši potrošači, da kažemo, budu potpuno zadovoljni ponudom, kvalitetom usluge i onim što mogu pronaći i kupiti kod nas. Da li i dalje izlazite potrošačima u susret što se tiče pripreme ribe, mesa? Tako je. Da kažemo, sve mogu zaista uraditi kod nas. Znači, radimo uslužno sečenje ribe, uslužno ređenje ribe, uslužno pečenje ribe, gde oni zaista ne moraju, da kažemo, odnosno mogu imati taj komfor kada je u pitanju priprema ribe. Znamo da, kažemo, da zaista odiskuje dosta vremena, a i na neki način domaćicama umiriša kuću, tako da kažemo da posle toga im je potrebno neko malo veće čišćenje, tako da sve mogu zaista obaviti kod nas, poručiti, dogovoriti sa kolegama koje su to željene količine. Ukoliko naravno potrošači žele da odime tu ribu, oni uglavnom je poruče malo ranije, pa onda to završe, ukoliko ne, naravno sve to mogu raditi kod nas i u Fortuninim objektima, kada su naši marketi u pitanju, ali i Fortuna Grill takođe radi i uslužno pečenje i ređenje ribe i sve. Znamo da je potrošačka korpa sada nešto skuplja nego u prethodnom periodu. Sa druge strane, te akcije koje ste pomenuli izuzetno znače, a sa druge strane i neka drugačija, da kažemo, vrste plaćanja, čekovi i sve ostalo što može olakšati upravo pripremu slave za koju znamo Srbi ne štete. Jeste, tako je. Zaista, da kažemo, kod nas u našim objektima važe svi načini plaćanja koji, da kažemo, su prisutni u našoj državi. Naravno, u pitanju su čekovi građana, gde u jednoj kupovini naš potrošač, ukoliko potroši ceo ček, on njega može deponovati na 210 dana, to je zaista 7 meseci, što znamo koliko znači, naravno, našim sugrađanima. Kada je u pitanju korištenje naših internih kartica, postoje razne firme sa kojima mi imamo sklopljene ugovore da te potrošači plaćaju na 3-4 rate i, da kažemo, imaju mogućnost opet odloženog plaćanja ili nekog popusta ukoliko imaju avansnu karticu, pa ukoliko deponuju taj novac unapred. Takođe, naravno, odloženo plaćanje bankarskim karticama koje već imamo potpisane ugovore i sa Societe i sa
Raiffeisen i sa Banka i Tezom i tako dalje, da kažem sve što, da kažem, na neki način zaista možemo, mi se zaista trudimo da našim potrošačima priuštimo i da na neki način, da kažem, pomognemo i olakšamo i pripremu slave, a i naravno sve neke buduće proslave. Kada govorimo već o slavama, sa druge strane to su oni koji na slave idu, na slavu se ne ide, praznih ruku, upravo ti pokloni, lepo upakovani i aranžirani, mogu da se pronađu takođe u vašim marketima. Tako je, zaista imamo i veliki izvor poklon korpi koje se kreću u različitom cenovnom rangu, tako da potrošač shodno svom budžetu uvek može odabrati ono što, da kažemo, zaista lepo upakovano po fantastičnoj cijeni, kao što bi sve sam na neki način kupio i uradio, to već može pripremljeno kod nas da pronađe. Cijene neki korpi kreću se i od 1299 dinara pa do 2000 dinara ili skuplje, čak i potrošač može sam, ukoliko želi, da napravi svoj miks i da da našim koleginicama na tabako šopu koji će za njih specijalno tog dana, da kažemo, pripremiti tu poklon korpu i spakovati unutra željene artikle koje će oni naravno poneti na slavu.